bendu SARS ima različitih članova benda što se tiče onaj preferencija muzičkih i svako od nas sa nekim svojom muzičkom, kako bih rekao, pozadinom doprinosi SARS-u da ima taj jedinstveni zvuk i da bude nesvakidašnji. Ja konkretno sam od ranijeg, najranijeg detinjstva pa do dan danas slušao veoma veliki broj različitih žanrova, različitih bendova i nemam nekako usko profilisano, volim to da slušam. Volim da slušam dobre bendove, bilo da su oni hard rock, metal ili da su R&B, soul, širok dijapazon stvari. U gaćama pauk, iz pazara original novic, sloboda je pauk, hej! Ljudi SARS, odnosno zvuk SARS-a doživljavaju na jedan specifičan način i međutim mi unutar benda nemamo taj osjećaj da smo specifični po nečemu. Kod prvog pa do posljednjeg albuma mnogo puta sam to govorio da smo se igrali sa muzikom i probali smo da različite žanrove uklopimo na jedan neobičan način i uspeli smo u tome, eto, ako je sudeći po broju ljudi koji vole ono što radimo, tako da možda eto što mnogo puta čujem da eto boja mog glasa nešto što je ovako prepoznatljivo na prvu loptu i to je super da čuješ, ali ja opet slušam svoj glas svaki dan, po ceo dan i ovaj, ne mogu da steknem takav utisak, ali ljudima se to dopada i to je bitno. Bežao iz škole, obio frižidere, crtao grafite i tuko konduktere. To rade, skupštine i vlade, spremaju napade na strane ambasade. To rade, gangsteri iz vlade, podmeću bombu pod palatu pravde. Od uvek sam hteo, ja više od toga, da formiram porodicu, verujem u Boga. Ispio sam pivo i travu sam duvo, dok me bandur nije povuko za uvo. Oda, povuko za uvo, oda, povuko za uvo, oda, povuko za uvo, oda. I reko mi tad, to rade, skupštine i vlade, spremaju napade na strane ambasade. To rade, gangsteri iz vlade, podmeću bombu pod palatu pravde. Od uvek sam teo, ja tebi u inat, da postanem likov hlopovi devijant. Ali jednog dana shvatio sam poru, ja sam sitna riba u ovom plavom moru. To rade, skupštine i vlade, spremaju napade na strane ambasade. To rade, gangsteri iz vlade, podmeću bombu pod palatu pravde.
tekstovi Sarsa su veoma teški i oni angažovani i neangažovani tekstovi imaju težinu, veliku težinu i kad analiziram tekstove Sarsa prilično su teški, depresivni u nekim momentima, baš depresivni, ali onda smo namerno hteli da napravimo muzički kontrast sa time, jer kad bi još i muzika bila teška, to bi izuzetno bilo teško za slušanje, tako da smo napravili neki spoj da eto muzika bude ta koja je lagana, koja nosi celu priču, a zapravo tekst iz prikrajka te uhvati u celu tu atmosferu. Od uvek sam hteo, ja više od toga, da formiram porodicu, verujem u Boga. Mnogi pitaju kako ste uspeli da se povežete sa toliko ljudi i kako ste uspeli da doprete do tih ljudi, čak i u Bugarskoj, koji imaju donekle jezičku barijeru, ali ne mogu da dam odgovor na to pitanje, jednostavno muzika je ta koja komunicira i dešavalo se to samo ne na ovim prostorima gde se svi manje više razumemo, nego i u nekim zemljama su dolazili stranci koji ne pričaju naš jezik, pa opet dođu na koncert i kažu osjećamo neverovatnu energiju u vašem nastupu, osjećaju neku emociju koju zapravo mi ne možemo iz naših očiju to da percipiramo na taj način, ali zapravo ceo taj spoj Sarsa i način na koji to iznosimo je nešto što ljude, ako mogu tako da kažem, pridobije ljude. Tako da, eto, mislim da je iskrenost u tome najbitnija stvar, šta god da pevamo, bilo da je to neka ljubavna pesma ili da je angažovana pesma, radimo to iskreno, najiskrenije što umemo i to je ono što ljude osvoja. Kad nema više ništa da
SARS ne voli sebe, kad kažem SARS, svi članovi u okviru SARS-a, pa i eto ekipa koja oko SARS-a ne doživljava nas kao neke mesije koje trebaju da budu uzor generacijama, mi pričamo našu priču. Ono što imamo sreće je da se veliki broj ljudi poistoveti sa našim pričama i zapravo mi pokušavamo sa našim pesmama da vidimo koliko zapravo ima nas koji razmišljamo na sličan način. I to je ono što eto, naš način na koji mislimo da dođemo do publike. Ne želimo da pametujemo, ne želimo da se pravimo pametni i da kažemo to tako treba da se radi, nego zapravo izbacujemo iz sebe ono najiskrenije, ono što razmišljamo i ljudi se očigledno poistovećuju sa time i to je pobjeda. Da zapravo SARS, svi ljudi koji prate SARS i koji vole našu muziku su zapravo ljudi koji razmišljaju na isti ili sličan način kao i mi i to je ono što nas hrabri. Pored svega ostalog što se dešava i različitih pravaca, šta je trenutno in i šta nije, na kraju krajeva, kao što rekoh, najveća pobjeda je da zapravo imamo toliko ljudi koji razmišljaju na sličan način kao i mi.
sam sve. O da, miri ljubav, miri ljubav, miri ljubav, suzam sve. O da, miri ljubav, miri ljubav, miri ljubav, suzam sve. O da. Miri ljubav su za sve. Glas naš opet čuje se. Nek se pesma pronese. Miri ljubav nek donese. Glas naš opet čuje se. Reakcije ljudi na našu muziku su na početku mnogo uticale na nas i pogađala nas je svaka negativna kritika, jer jednostavno našli smo se tu gde smo se našli, u nebranom grožđu, nismo znali kako da se ponašamo, zapravo očekivali smo, nismo znali šta možemo da očekujemo, onda smo nailazili na negativne komentare pored mnogobrojnih pozitivnih komentara i onda svaki taj negativni komentar smo zapravo pogađao nas je, ne mogu da kažem da nije. Ali onda smo shvatili da zapravo svaka kritika koja nije konstruktivna apsolutno nema potrebe da nas pogađa, jer ima milion ljudi, milion ćudi, svako ima svoj ukus, svoj doživljaj muzike i zapravo radili smo muziku onako kako smo osjećali. I to je najbitnije i meni je najveći uspjeh zato što nismo podlegli tome da razmišljamo šta publika hoće, šta treba da se radi zato što možda publika to očekuje, nego smo kroz celu diskografiju grupe SARS, kao što sam rekao, igrali smo se sa muzikom, mi smo uživali pre svega u tome, a onda smo imali sa druge strane sreću da se ljudima to dopadne u velikoj meri i eto da budemo tu gde jesmo. A onda dolazimo u situaciju da neki stari izvođači kao što su Bajaga, kao što su Čolić, ne znam, Riblja čorba, da čujemo iz nekih novinskih intervjua ili nekih televizijskih intervjua da nas pohvale i onda prija. Prija svakako zato što su to neki izvođači prema kojima smo imali respekta kao klinci, slušali smo njihovu muziku, uživali u njoj i onda dođeš u jednom momentu da te takve neke veličine pohvale i pohvala ono što radiš, znači da radiš dobro svoj posao. Srami, al mi strašno godi, miris
tvoj me mami, dodir tvoj me vodi. Ti si cilj mog lutanja i predmet pobude, razlog mog drhtanja, boja boje pošude. I dok tonem muza, u mraku čujem tvoj glas, na jasnu ku stiskan tvoj dlan. Orkestar svira za nas, lutko, ja sam pleše, da večno s tobom pleše. Popularna muzika trenutno je otišla u totalno lošem pravcu. Trenutno su na svetskom nivou neki trendovi, eto, hip-hop, trap je popularan, drugačiji žanrovi su u pitanju. Kod nas, kao i svaki put kad je nešto popularno u svetu, kod nas dođe, napravimo nekog monstruma, folk muzika, pa puta da li je to techno, da li je to metal, da li je ovo, da li je ono, evo sada je trap folk. To nešto što je aktualno, mislim, ne čudi, s obzirom da, gledajući i posmatrajući muziku proteklih 10-20 godina, da je to uvek bilo popularno na ovim prostorima, tako da, eto, nažalost, eto, meni se ta muzika ne dopada, ali vidim da klinci gutaju takav žanr i to je poražavajuće. Ali, eto, recimo, promenila se dosta u odnosu na kad smo mi počinjali, gde je negde možda akcenat bio na world musicu, u momentu kada smo mi počinjali sa karijerom, world music je bilo nešto što tada aktuelno. Eto, i sada se postavlja pitanje da li band treba da prati te trendove ili da nastavlja da pliva u vodama koje nam odgovaraju, tako da mi smo svi ipak odlučili da ne pratimo toliko te trendove, jer je sve to prolazno, tako da držimo se onoga što ljudi prepoznaju kao SARS i to je to. Osmeh mi se lepi na tvoje lepo lice, dozivam tebe, a vidim samo skice. Ljubav je samo pogled izgubljen u moru, daleko je sunce što napušta zoru. Kontakt sa mrakom odavno je prošao, ja tražim te po nebu, ali nisam dobro došao. Proklinjem vreme i dane što će doći, jer tebi i sebi ne mogu pomoći. Koliko ti je godina, zašto si tako brzo porasla?
mnogo si mlada da bi shvatila, koja to struja mene pomera. Koliko ti je godina, zašto si tako brzo porasla? Mnogo si mlada da bi shvatila, koja to struja mene pomera. Osmeh mi se lepi na tvoje lepo lice, dozivam tebe, a vidim samo skice. Ljubav je samo pogled izgubljenom moru, daleko je sunce što napušta zoru. Kontakt sa mrakom odavno je prošao, ja tražim te po nebu, ali nisam dobro došao. Proklinjem vreme i dane što će doći, jer tebi i sebi ne mogu pomoći. Koliko ti je godina, zašto si tako brzo porasla? Mnogo si mlada da bi shvatila, koja to struja mene pomera. Koliko ti je godina, zašto si tako brzo porasla? Mnogo si mlada da bi shvatila, koja to struja mene pomera. U momentu kad sam dao otkaz, odnosno razmišljao o tome da dam otkaz na poslu koji sam radio, eto, do 2010. godine, razmišljao sam da li to da uradim. Muzika nije neka delatnost koja, ajde, možemo da kažemo da je sigurna i da ima sigurnu, da može da računaš na nju na duže staze. Nikad ne znaš sa time kako će ti proći sljedeća pesma, da li će to biti i dalje hit, da li će produžiti kao karijeru benda. Mi kad smo počinjali, sve se desilo na bum i eto, mi smo uspeli da istrajemo, eto, 10, 12, 13 godina na sceni, što je veliki uspeh. Ali u momentu kada sam davao otkaz, velika kočnica su recimo bili roditelji, porodica, koji su savjetovali, naravno, socijalno, zdravstveno i redovna plata, ali nisam mogao bez rock'n'rolla. Tako brzo porasla, mnogo si mlada da bi shvatila, koja to struja mene pomera. Nemamo mnogo koncerata kao što smo imali ranije, recimo, čini mi se da je to bilo 2014. ili 15. godina kada smo svirali 100 koncerata godišnje, to je bilo previše. To je bilo previše, mi u tom momentu smo bili u fazonu ajde, da vidimo koje su naše granice, ali onda smo shvatili da je zapravo taj broj koncerta nije dobar za muzičara, u smislu ne možeš da daš svoj maksimum na svakom koncertu i previše se istrošiš emotivno, mentalno, fizički da bi mogao na svakom koncertu da daš svoj maksimum i da na svakom koncertu bude to kako treba. I sada smo došli na neku brojku od 50 koncerta godišnje, što je idealno. Ako pitaš mene i ostatak benda,
50 koncerata je godišnje idealno, trudimo se da to budu veći koncerti i da eto, pokušamo da napravimo taj balans između broja ljudi koje dolaze na naše koncerte i samog broja koncerata i mislim da je to idealna brojka i za sada ne smem da se žalim, sve kako treba. U albumu nam je dosta muzičara pomoglo iz razloga što mi u tom momentu nismo dovoljno bili iskusni u studiju za usnimavanje pesama i ako mogu tako da kažem, mislim da sam ja u tom momentu snimanja prvog albuma možda i najviše imao iskustva što se tiče snimanja. I onda je Sky Winkler koji nam je mnogo pomogao kao producent tog albuma da nas upregne i da sve to uradimo što je bolje moguće i što je kraće moguće, da se ne razločimo previše. On je pozvao svoje prijatelje, između ostalog i Kojota, i Demonju, i Aleksandar Sedlara, i celu ekipu koja nam je pomogla, onako, za džabe, prijateljska varijanta, tako da smo mnogo zahvalni za sve te ljude koji su učestvovali na prvom albumu. A što se tiče nekih saradnje koje smo pravili tokom naše karijere, uglavnom su to saradnje koje pre svega su ostvarimo neki prijateljski kontakt, odnos, shvatimo da smo na nekim istim talasnim dužinama, sličnim ili istim, i onda tu vidimo mogućnost da napravimo neku saradnju i da to uobličimo kroz muziku i da napravimo nešto lepo.
rakiju volim. Da. Kontradiktorne izjave u tekstovima benda SARS. Pre svega, tu u bendu SARS nije jedan tekstopisac. Stoga i različite emocije, različiti pogledi na ljubav, na neki odnos, muško-ženski odnos. Tako da, iz tog razloga postoje kontradiktornosti. I mnogi ljudi primećuju to u nekim pesmama. E, ovde ste rekli ovo, ovde ste rekli ono, kao rakija je moja i sreća i tuga, a ovde mi ne treba rakija. To su sve neki momenti kako se osjećamo i tako i pišemo. Naravno da raspoloženje utiče na to kakve ćemo tekstove pisati i to je sasvim normalno. Naravno da ću u jednom momentu pisati o tome koliko volim rakiju, koliko uživam u tome dok pijem, koliko mi je lepa atmosfera dok to radim, a sa druge strane kad pronađeš neku osobu koju voliš,
ništa ti nije bitno, pa ni ta rakija, jer ti ispunjava ta osoba kao takva i to je to. Meni treba tvoja magija. Ne treba mi vojska, ratovanje meni škodi. Ja za tobom ljubav vodim, samo to mi godi. Ne treba mi popularnost, da me svako zna. Ne treba mi tuđa pažnja, samo ti si meni važna. Ne treba mi da ti pišem, da te volim ja. Ne treba, jer to i sama znaš. Veruj mi, ne treba mi niko, samo trebaš mi ti, trebaš mi ti. Veruj mi, ne treba mi niko, samo trebaš mi ti, trebaš mi ti. Ne treba mi niko, samo trebaš mi ti, trebaš mi ti. Veruj mi, ne treba mi niko, samo trebaš mi ti, trebaš mi ti. Veruj mi, ne treba mi niko, samo trebaš mi ti, trebaš mi ti. Veruj mi, ne treba mi niko, samo trebaš mi ti, trebaš mi ti. Kod Buđevog Lepca konkretno ljudi su se prvo uhvatili na neobičan način ispevavanja koji je ovako pomalo komičan i onda je to na prvu loptu uhvatilo ljude, a onda ljudi koji su zapravo i slušaju tekst i obraćaju pažnju na to shvatili su da to nije, eto, internet neka šala, već da nešto ima ozbiljnije, mnogo ozbiljnije iza toga svega. I pogotovo kada smo uradili spot za tu pesmu, animirani spot koji radio Aleksa Gajić, fantastičan posao napravio i celoj pesmi dodao još jedan nivo, dubinu, ako bih mogao tako da kažem. I mnogi su reagovali kada su po prvi put videli spot da su zaplakali, da to izaziva kod ljudi tu tužnu emociju, jer zapravo pesma govori o tome koliko ta neka osoba koja se našla u toj situaciji da jede samo buđev lebac, nema zapravo ništa osim buđevog lepca, ali to je dovoljno i gleda na sve to na pozitivan način. I možda su se mnogi ljudi poistovetili sa time i znaju zapravo koliko u našoj zemlji ima takvih ljudi koji zapravo, nažalost, nemaju
nemaju dovoljno sredstava da obezbede neki normalan život i onda je tu negde i očigledno zašto su se poistovetili sa time i zašto su doživjeli to na jedan tužan način. Svima nam je svima siva perspektiva. Kako godine prolaze, primećujemo neke tekstove koje smo pisali pre 10 godina da se apsolutno preslikavaju na današnjicu i to je ono što poražava nas kao autore i muzičare koji misle da muzika može nešto da promeni. Pesimizam je veliki što se tiče toga i sve dok se neke stvari u sistemu radikalno ne promene, neće biti boljitka. Znači, ceo ovaj sistem i uređenje u kom živimo diktira neke stvari, diktira neke vrednosti koje su pogrešne, na neke bitnije vrednosti, odnosno neku solidarnost, neku empatiju prema drugim ljudima, to se stavlja u ćošak, stavlja se po strani i to je ono što je loše, sve dok se ne promene sistem tako da ljudima primarne budu te stvari, a ne novac i neke druge materijalne stvari, dotle se ništa neće drastično promeniti.
mozak pored kompa i nezdrava klopa. Za slabiće uvek svuda, jeftin noga dopa. Za uporne auto, ali skupa čorba. Tvoj skint etiket je vaskrsa zloba. Evropa nas čeka, frižider ko apoteka. Ima leba i kečapa, može mirno da se spava. Na tebe u tenis, u gaćama pauk. Iz bazara original Elvis, sloboda je pauk. Hej! Rodila je njiva, do guše u govnima, al si ipak pliva. Bez plati penzije, isto koji snima. Mi živimo od muzike, samo da se svira. Futbal je na ulici, kamen je stativa. I pivo i zrak što rada, puna mnogo diva. U društvu uvek lakše je, kad probleme imaš. Trudit ću se da mi bude bolja perspektiva. Hej! Svima, siva perspektiva. Perspektiva, perspektiva, perspektiva nam je jeftina cigara. Perspektiva, perspektiva.